Ljudi, vjerujte da je on bio na nekoj fešti, muzika uživo, ovo, ono, a žena bila zajebana. Zajebana. I on je jadnik, kako je pošao da povrati, da pobjegne, nije mogu uprcat, povrati po sebe. Ja, kaže, žena mi kupila košulje za rođendan, viče njen kolega do njeg. Žene su lakumne na pare, nego ti kad uđeš kući. Ženi daj 20 maraka, reci da je kolega na tebe povratio i dao 20 da opereš košulju. Kaj dobar. I on jadnik kući neki. On je sav umjeljan. Ide on na vrata. Kako podape na stepenac, a počela ga u WC. Upade preko stepenca na glavu i usra se. Dok je on ga brani, on se usra. Žena sin otvara vrata, viče, haj ulazi, jebo ti sve, mate pjanu. Šta je to, kaže on, 50. Šta je to, kaže, vidi. Čovjek mi je kaj povratio na mene i dao mi 20 maraka. Viče, pa ovdje je 50, kaj, i usra mi se ugaći. Nek 30, kaj za to, jebo, to je za te.